Povodom teksta koji je juče objavljen u dnevnom listu Kurir sa naslovom Dinastija Karić ponovo kupuje poslanike, narodni poslanik Dragomir Karić je napisao saopštenje u kojem se između ostalo kaže: Pokret snaga Srbije je dao svoj maksimum lični i politički doprinos i time doprinjeli pobedi Srpske napredne stranke i o tome da konačno dođe na vlast. Srpska napredna stranka je preuzela Srbiju u stečaju pred bankrotstvom. Znamo da jedino oni koje predvodi gospodin Vučić mogu da zaustave sistemsku državnu korupciju. Ja, nažalost, nastavlja Dragomir Karić, zbog prevelikog broja zaključenih ugovora u poslu kojim se bavim, nisam u mogućnosti da ostanem u parlamentu, te će me zameniti sledeći poslanik sa liste Srpske napredne stranke. Samim tim, tekst objavljen u listu Kurir predstavlja potpunu dezinformaciju i veliku neistinu, zaključuje u svom saopštenju Dragomir Karić.